došla u ovolikom broju. Iskreno, školski je raspust, pa sam očekivala većina naših redovnih posetioca je uglavnom sada trenutno na odmoru, ali lep povod da se okupimo. Još lepši time što nam je u gostima Miroslav Kostić, naš dragi Kole. Povod za ovo okupljanje je promocija romana Crnotravska komedija i spev Tala Komarčika. Ja ću vam ukratko pročitati nešto o samom autoru. Svi ga dobro poznajemo, nije prvi put da bude u našem prostoru. Te ću vas zamoliti za minut vremena da mene čujete pre nego što vas prepustim da vas Kola upozna sa svojim novim delom. Rođen je 13.12.1955. godine u Vranju. 1959. godine se naseljava u Bajincima. Osnovnu školu je završio na Mejanama, a po završetku građevinske škole u Crnoj Travi počeo je kao pečalbar sa 17 godina u Lisini na crpnoj stanici, a završio sa pečalbom na poštanskoj štedionici u Beogradu 1984. godine, kada je završio i novinarsku školu pri Institutu za novinarstvo u Beogradu. Zatim je radio kao bibliotekar i novinar saradnik u više fabričkih listova u Beogradu, da bi kasnije bio i glavni odgovorni urednik lista Mladi radnik pri Sindikatu Srbije. A za svoj doprinos širenju kulture među radništvom u vreme pečalbarenja dobio je visoko priznanje Mali majski cvet Sindikata Srbije 1988. godine. Sada, pri kraju svog radnog veka u građevinskoj školi u Beogradu, radi kao nastavnik. Po njegovoj poemi To su moji dani, koju je Politika Ekspres objavila 1984. godine, snimljen je dokumentarni film koga je Beogradska televizija emitovala 1988. godine na drugom programu u serijalu Jedan autor, jedan film. Piše i objavljuje poeziju. Do sada je objavljivao poeziju Politici Ekspres, Ninu, Savremeniku, Studentu, Sremljanima, Radio Beogradu, Jesenjinu, književnim novinama Svitak i po književnim zbornicima i almanasima. Objavio je sledeće knjige. Izabrane pesme, Vatrište, Vrgnuće, Beleg, Lirske niti, 2001. godine, Sonetna pletenica, Sonetni venac, Cirkus, Aforizmi, 2001. Medenica pesme za decu 2004. godine, Tugo budi moj dom, Sonetni venac pesme 2005. Put za evakuaciju, takođe pesme u izdanju književnog kluba Mala ptica 2013. godine, Sunčanik, ljubavna poezija, takođe u izdanju književnog kluba Mala ptica i ove 2013. godine Tala Komarčika, ljubavna poema. Ono što se još o Koletu može reći da je zastupljen sa svojim pesmama u 8 antologija. Dobitnik je sledećih književnih nagrada. Nagrade Zadužbine Ivo Andrić 1983. i 84. godine, Nagrade Scene Crnjanski 1998. i 2001. godine, zatim Nagrada Banatsko pero 2002. godine, Dobitnik je Zlatnog pesničkog prstena i Zlatne povelje na 13. Međunarodnom festivalu poezije i pesnika u Subotici 2002. godine, Ljubosninska rozeta u Trsteniku 2002. godine, Specijalna nagrada za lepotu poezije Šumadijske metafore, takođe 2002. godine, Srebrna povelja Kulturnog kluba Vojvodine, takođe 2002. godine u Novom Sadu, zatim Zlatna povelja Kulturnog kluba Vojvodine 2003. godine, Nagrada publike Šumadijske metafore u Mladenovcu 2003. godine, Nagrada književne zajednice Jugoslavije u Prijepolju 2004. Specijalna nagrada za lepotu poezije Šumadijske metafore u Mladenovcu 2006. Specijalna nagrada za lepotu poezije Šumadijske metafore u Mladenovcu 2007. godine i nagrada Bronzani pečat Veliki Borak 2010. godine.
dobitnik i povelje udruženja književnika Branko Miljković u Nišu 2013. godine. Predsednik je književnog kluba Đura Salaj, Scene Crnjanski i predsednik je književnog kluba Mala ptica, član udruženja književnika Srbije. Živi i radi u Beogradu, a mi ga smatramo našim sugrađaninom. I oprostite što sam ovoliko dužila i uživajte u Koletovom novom književnom delu. Hvala. Pre nego budemo krenuli na samu talku Mačiku, ja ću vam pročitati recenziju koju sam imala čast da ja napišem, jer kada sam čula ono što sam čula što je Miroslav sročio, bila sam oduševljena. Tako da, eto, imala sam inspiraciju i evo čućete taj tekst. Miroslav Kostić Kole je naš poznati pesnik, pisac i kritičar. Nakon više objavljenih knjiga poezije stvorio je jedno posve neobično delo. Povelika pesma u prozi Tala Komarčika će ostati zapamćena ne samo kao još jedna prelepa priča o ljubavi dvoje mladih, već u sebi nosi mnogo štošta što je izdvaja od bilo čega te vrste. Kao prvo, pisana je na njegovom maternjem jeziku, crnotravskom dijalektu, te je za njeno čitanje potreban rečnik. Autor ga je na kraju dela i objavio kako bi omogućio svima da uživaju u čarima ove nesvakidašnje poezije. A originalni jezik je bio i nužan uslov, jer je svoje glavne junake smestio u potpuno prirodno okruženje sela Bajnaca, smešteno na jugoistoku Srbije, u regiji Crne Trave. Malo je dela pisanih na ovaj način i čitaoce mnogo više zaintrigira autentični život sela, običaj, sama fabula, nego da je sve ono što je ispričano bilo kazivano književnim jezikom. A ovakav način pisanja ni malo ne umanjuje vrednost književnog dela koji ima sve ostale kvalitete ovog roda. Samo delo je pisano u obliku velikog monologa, sličnog Toli Manojloviću, Mome Dimića, pa je zahvalno i za scensko izvođenje. Ova pesma u sebi sadrži i tri pesme rimovane poezije, koje se po svom duhu i lepoti približavaju najlepšim narodnim napevima. Delo svakako ima i istorijsku vrednost, jer iako nije veliko po obimu, uspeva da pored glavne priče koja je u centru pažnje, pomene i mnoge detalje vezane za život i običaje ljudi onog kraja. Radnja se smešta u neke 70. i 80. godine, u vreme opustošenja ovog kraja zbog masovnog iseljavanja u gradove, što selu ostavlja tek po nekog živog meštanina. Ovom dobu je prethodila gotovo masovna pečalba, budući da su crnotravci poznati širom sveta po njoj. U delu su dotaknuti i neki običaji verovanja, ubajanje, vraćanje i gatanje, a zanimljiv je i opis odnosa polova kakav je nepoznat užoj Srbiji. Žena je opisana kao stup domaćinstva, nazvana je zbog svoje moći i snage Adamsko koleno i u sukobima sa muškarcem ona je ravnopravni partner. Radnja ove čudesne priče u stihovima se smešta na obronke planine Čemernik, na kojima čuvaju ovce pastir Belča i prelepa pastirica Tala. Belča iz Bajnaca kao i Tala, sama je ona iz susedne mahale Komarđija, pa je po tome i nazvana Tala Komarđika. U izuzetnom prirodnom ambijentu bogatih pašnjaka, četinara, bukovi šuma i livada koje plene mirisom aromatičnih i lekovitih biljaka, ovo dvoje mladih napasaju svoje stada i dok ona planduju, oni praktikuju ljubav. Autor je sjedinio sve preduslove za ovu nadasve romantičnu priču. Mladost, lepotu, nevinost duše, iskrenost, vreme koje je opisano kao arno i prirodu koja buja u svojoj lepoti oblika i mirisa. Ali priča ima i zaplet. Talu odvodi neki prevarant u Beograd, a ona se ponadala kao i mnoge seljančice da će preko noći postati gospođa. Očaj Belča je maksimalan, život mu se sav smučio, majka mu je od njegove muke umrla, a rješenje je na dohvat ruke. Uže i buka. Rakija samo privremeno pomaže, a grada Vračar nudi rješenje. Kako Belča kreće za Beograd da vrati Talu ako je moguće? Odlučio je da se ne vraća bez nje, a put ga dovodi u Kaluđericu po tačnom opisu grade u koji se ne sumnja. I posle mnogo preživljenog jada, priča ima happy end, on nalazi svoju odbeglu dragu i vraća je put sela. Već u autobusu on svira sve one melen pesme od koje se ovce goju, a
šibaci i travke igraju vlasinku. Pa prejdu na crno travku. I ne samo da je Dragoj sve oprostio, već je poverovao i u njenu priču da je dete njegovo. Tako se potpuno predaje sreći, verujući da je vratio izgubljeni život na svoje mesto, da bi vrhunac priča imala u rođenju sina Velička. U priči ima i humora, ali i žala za vremenom u kome su kuće bile pune ljudi. Slika zapustale zemlje ga ponekad utera u nostalgiju, ali ga i rakija vrati u normalu ili njegovo duduče, što ogim suče. Odmah iz ove pesme nastao je roman u stihovima Crnotravska komendija. Pesma kao da je bila samo početni zamajac da se opisuje čitav jedan život čitavog jednog naroda. Pre nego krenemo da slušamo, znači, original tekst, još ću vam samo reći da je gospođa Zorica Bogdanović, Bajinčanka, poznata kao Cica doktorka, iz Velike ljubavi prema kraju, pomogla izloženje ove knjige Tale Komačike, pa mislim da je vredno da i to na početku spomenemo. Hvala. Tala Komačika. E ne, kude ono i buku, kude ono i probinjalo, uz čepeljak, gore, na vrh Čemernik, u Krndari, tu smo plandili ovce, ja i tala Komarđika. Ja si ga liteše komače uz bučku, pa vojnaž mi kujem i vikam, tale, ako mi rodiš sina, ću ti prepišem golemu njivu s detelinu s četiri lista i pet hektara bukovu šumu kačarsku iznad predene. Tala je jela zeljanik i kikoćala se konjodavica. Toj vreme beše arno. Žene ne sunosile gaće i ni jedna ne ogole i ne zakašlja. Ja sam si mnogo voleo talu. Kad se samo setim kako i ga iznad tepaše komećava u pustu kuću i na nje bilo buke od Bajinci do Čemernik, uz koju i ga ne surduknuo na koji po bajinski dinge, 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 a ona ko milicijska limuzina ju, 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 ju. E, kad mi veše najubavo tu i godinu na Svetiliju, talu od sobor odvel neki ćorča plonfer za Beograd. Što sam samo porucal i poskubal se i juže u zo, ako gu ne najdem, se besi. Prodado šumak i golemu njivu s detelinu s četiri lista, pa otido u Pročolovci kude gradu vračara, da gu potraži, da gu najde, da gu samo vidim. Grada vika, vidim gu. Ne je srećna, muž gubije. Ako hoćeš, ja ću ti napravima džije, ali toj se mnogo plaća. Vrnu se dom na jednu, pa na drugu nogu, a moja mati vije, crni belčo, vek ti pocrnel, a oči ti pobelele, pušti one i crne ovce, da pasu crnu travu, da platimo crn porez. A ja mrtvo sam od rakiju, ne znam kude sam. Pušti samo crne ovce, bele ostaji. U pladne, bele se razblajale, ogladnele, ožednele, a mati da me utepa. Pa vikam voj, ti reče da puštim crne ovce, za bele ne si ništa rekla. Projde i toj, a ja si sve mislim na talu Komarđiku. Brbo mi bez nju sve zapuste. Banica mi se ne jede, sirenje mi se ne jede, sprža mi se ne jede, led mi se ne jede. Samo mi se rakija pije. I to i prepek. Kako se razbudim, tako i vlašu dovatim, pa ispolelejem. I pesma se tike sama ispili. Idem si i pojem. Ali ne tuđu pesmu, nego moju, sa suvoj glavu izmislenu. Kude
se denuše onej melem kitke. Onej melem kitke iz našo gradinče. Kuj to kida alenče i komu ga nosi, kad ni štrapke nema, sve se potikalo. Toj si moja duša po avliju odi, malke moja malke, krsluze orati. Mili Boške, daj mi najubavu kitku, da zakitim skolubu na moju pilajku. Na moju pilajku, što mi guti dade, pa ne znajem više kude da se devam. Kude da se devam od njojnu krasotu? Malke, moja malke, digni se da vidiš. I beše, što beše, mati umre na silu od moju muku i ja ostado sam. Jedan dan, etegi šiftari, hoćeš da mi prodadeš ovce? Ja vikam, hoću. Prodado ovce i otido u Pročolovci, kude gradu Vračara, za mađije. I on mi vika, ovo i da piješ, čim pomisliš na nju. A kvo da pijem posle? Ovo je šišema lecko. On se nasmeja pa reče, ti si se arno začoravil. Imaš li nešto njojno da ti još kazuje? Ja odvrzao od gušu talinu šamiju, on go turi s pronaslance, pa si mi reče, evegu, vidim gu. Čim ulezneš u Beograd, s desnu stranu, selo se vika Kaluđerica. Kuća voj pored golemu strugaru, neokirečena, malečka, ličina ambarčak. Samaje, muž voj ga nema, u drugu državu otišao da pečali. Koji znaje da će se vrne, mnogo se kocka i mnogo pije. Reši će idem za Beograd da gu tražim. Tak ideše autobus iz crnu travu za Beograd i rek. Sad nema. Nikad ne sam bil u tija Beograd. Kakav li je? Mora da je mogo ubav, kad svi begaju u njega i niki se ne vrća. A grada Vračar iz Pročolovci mi reče selo Kaluđerica. Pa kako to je Beograd, a selo? Jebem li ga? Ulezu autobus po prvi put u moj život. Kude ću? Ne znam. Šuntav sam. Utepan. Vije mi se. Al se stisnu. Šće mi bude? Pare imam. Ako gu ne najdem, se vrnem. Pa na buku. I vozi se bre. Vozi. Vozi. Ovo je bre mnogo daleko. Baldisa se deječi. Bolje da sam si išao peški. Zajde slance, a autobus još ide. Kako se ne pokvarije bemga da je moj crkal bi. I taman poče san da me vata, kondukter dojde kude mene i pokaza mi s prs. Ono je Kaluđerica. Šofer mi otvori vrata i ja pojdo niz breg. A ono sijalice pomiltele. Nešto za smrdena lajna, za crnu košara, bunjište, nužnik. A kuće sve goleme, neokirečene, neke imaju plotevi, neke železne vraknice, a neke nemaju ništa. Idem i sve se odzrćam, ako zalutam, da znam da se vrnem. Ču neku ora tu i pojdo na kudnju, ka tam neki stoju i nešto piju. Ja se malko s njih zaorati, kad oni jedan iz Božicu, drugi iz Kolunicu i treći iz Popadisci. Mene slance ogreja. Pitagi za strugaru i Popadiščanin me odvede pravo pred nju. Pogleda na tam, pa na ovam i baš kako mi grada Vrača reče na i doma lečko kućiče, neokirečeno, nikakvo, kuda su ga deca prajila. I tu i pred noći izleze iz mene još jedna pesma. Stani da te pitam, ubavo devojče, iz koju si malu more i kako se vikaš? More pušti mene doma da si begam,
Ja sam i Zlatanci more, i Zlata se vikam. Stani more Zlato, da si s tebe pojdem. Kitke da ti bere more, pesme da ti pojem. Pa pojdi si s mene, i ja ću si s tebe. Pesme da pojemo more, da se celivamo. Dojdo pred vrata i poče da vikam. Tale, o tale, talke, Natalio. Otvoriše se vrata, iskoči žena, ubava, plavuša. Dobro veče, Bog ti dobro dal. Glas talim, ali ne je tala, tala crno manjasta. Gospojo, ja tražim talu. Ja sam tala. I pade celivanje, i plakanje, i smejanje, i večera, pa grvaljanje. I tala mi reče, kako me njeknje sanjala, kako me đavolina brzi. A ja begam i ne odzrćam se. I kako sam se baš ovde pred njoj na vrata uđipnul i svrteo. I tak počela graduška, i ona me jedva razaznala od brkoločnicu, te puštila me u kuću i sve mi ispričala kako go izlagal konfer čorča, kako će da bude gospoja, kako će da ima služavku i kako će na svaki prs na ruke i na noge da nosi zlato. I ja ovoj prizna da sam prodal sve i da ću sag, ako neće s mene da se vrne u Bajinci, da ripim u Dunav i da se ne vrćam bez nju. Ona me gleda s one njojne crne goleme oči i vika, Bog te pratio, a ja oću. Ovde mi se modrako laviju, nit imam kuću, nit muža. Ništa mi se ne jede, i to što izedem, izede mene. E, ako je takoj, sak tale da omesiš krevaj s četiri jajca za usput, četiri meseca se ja skuben i mrtvo sujem, i da omiješ kosu, da bude ona kva, ko kad se prvi put najdosmo na gorešnjak na mejane, jer mi za kosmo drugo, nego za kitke i ovce, ovce sirenjarke, za cvik i banicu i popareničku. Zajebimo šugavi zajci, ajdemo si doma. I vrnusmo se po isti put odokle pojdosmo. Tala zaspa u autobus, čim ulezo smo. On podeše tak iz Beograd za Crnu Travu u pola noći. Ja si izvadidu duče, kur mi čuje pa si svirim, sve one melem pesme od koje se ovce goju, a šibaci i travke igraju glasinku pa preidu na Crnotravku. Tala se razbudi kude glasotinci, cunu me i zaplaka. Vika, ja sam otežala, no seća sam. Mene uvati neki ginež, pa od ne zna. Pomisli na juže, pa na buku. Neću da se obrnem na kude nju i da me provorati, koji znaje da li bi sad bil živ. Tvoje je, reče, nemoj se jedeš. I ja se očuta, ali da mi znaje duša, isto pise i smali, crko. Kad dojdosmo u Bajinci, kroz dva dana projdoše onija isti šiftari, i ja kupi 100 ovce i napuni naćvi zbrašno. Otak, projde punčke, ja i tala se zagazdismo, crti grm, crti trn, kitka smo i gorocvet. Njoj mešina ko vršnik, a ja nikako ne spim, samo mislim na njega, na velička, tako i ćemo da ga krstimo ako bude muško. A muško će bude, srce mi kazuje, rastural sam ja toj kopetal plevu, al kad pomislim, kakvo ako me je lagala, ako isna ne je moje, i obesim se, voće ona tak. Otreso od pazuku, prekrsti se, a kad me rakija uvati, mene arno, palackam. Al biće da Bog znaje što raboti.
i bil sam upravo. Ne projdem logo, ja si deljem na drvnik trupac za lejku, deteće mi se rodi, da ima kude da si spi. Kad, ko da čune ko sklamučanje. Dokle vrlji se kiru i u kuću utrča, za te kotalu leži uz ognjište, dete pod nju pišti, rodio se, muško, ubavo. A ja sam sve mislil to prvće. Oba njaga, isceliva, zaplakase i ripi do nebo. Pa napuni prangiju, pa puca, puca, a ono čemernik je či. Projde kod žao tak, a tala me pituje. Kam gubo lema njiva s detelinu s četiri lista? Kam gubu kova šuma kačarska? Kamo najora ta od čemernik? Ja se posrami i u tre dano ti do i kupi da ona ne znaje golemu njivu s detelinu s četiri lista, čak dole u mlačište od vukana i kačarsku bukovu šumu iznad predene u mrkovicu i kupivo i topilo s grsnice ili vadu s breberi, s jegličeta, s kaćuni i šibak s caklice, tala mlogo voli caklice. A kad voj reko, ona puče od rados. E, kad je takoj, reko, ajde s mene tale u garinu, da ti pokažem kladanac, kude ćeš te ljubave trepke da miješ i odokle ćeš uz tome tija vodu da nosiš. I ona pojde. Beše toj kad se bereše u borovinke, ljudi se razmilteli po šumaci, po livade, nema odokle gi nema, od Vlasotinci do Niš i od Crnu Travu do Bosilegrad. Sve to je ostalo bez rabotu, pa pečali po šibaci, po čemernik i po planu, i sve nili vade i šumaci i skuboše i napraiše zalos. A ja se odavnačke nameračim na jednu trepetljiku, ona koji maznu što se za onu i rabotu utepala, odma tuj pored kladanac raste. I ja ti talu navali na trepetljiku, da se podsjetimo na čemerni, kad prrrr pod pudaljkame iskara iz pamet, preturine. A tala se zacrvenela ko olovarište i samo paška. Al ne biva, mal što ti je belčo pili ili te uplaši. Tale, čeke se povrnem, nešto mi štuče sves, mora da sednem. Duša oće, al grivča ne može. Poče da pcuje mi pile, i gnjezdo, i jajce, i oceko grmenj, i otido potrno kop, ću ga iskopam. Ćuti, vika mi tala, će razbudimo velička, on se napil vruć cvik, pa zaspal. I mene dojde ubava reč, i ja si izmisli još jednu pesmu. Razmladi snajke tvoju ubavinju, neka me boljka opasno razida, da se zgrejem s tvoju lepotinju, da mi se srce odveć ne kida. A kad se pribra, uvati talu, pa natovari na grbinu, pa gu spušti na bumbule, pa iskara brubinci iz pamet, jebem ti pod pudaljku. I ete, tu smo, kude smo. Zakecujemo se po cel dan, pa se podovatamo. Ali onoj što ič ne veljaje, odokle pogledamo, sve zapustelo. Sve izela metlovina, pokriva iskakci. Nigde da zalaje kuće, lacnemo, pa se preturimo, koji ni pominje kad nema niki. Samo moje duduče ogenj suče, a iz grne gra sviri. Pod crepnju zeljanik sa skripac miriše, čak do stanikin grs, mrtav da ga jede.
sve je ubavo, samo se ljudi potikali. E ne, u Gospodinovci stanojila sam, u mlačište, durma i čovečaljika. Na Mejane, Džeri sa ženu iz deca, a tu je bilo i ljado duša, pa i u selo sve zabataleno. Kuće jedna po jedna, samo se zdrigošu, digne se mogla i spušti. I kvoću od žal, nego rakiju. Rakiju kad se rodiš, rakiju kad se ženiš, rakiju kad umreš. Tala mi ne dava da pije, krije rakiju od mene. Ponekad se pokrvimo na mrtvo, tala izvuče slapac iz kanate, jaže gru iz jeram, pa da vište panje do moganje. Posle se u krevet pitujemo, bolili te mnogo, utepalite, a ranke, celivamo u tepotine, onamo je, ja njojne, i brgo se smirimo. Više sam rešio da voj puštim sve. Neka me galati sa svašta, ja ću si ćutim i ci svirim u duduče. Kad se učuti, će zaspi i štrp žeže peče komarac. I eve, odim si po avliju ko udaren i nešto si smišljam. I smisli. Nigde nikoj nema u toj našo selo. U toj našo selo odveć zapustelo. Odveć zapustelo. Oj, leno, leno, adamsko koleno, cuno i jergeno. Nigde nikoj nema da te strah uvati. Da te strah uvati ni bašta, ni mati. Ni bašta, ni mati. Oj, leno, leno, adamsko koleno, cuno i jergeno. Nigde nikoj nema, ni sput da ni projde. Ni sput da ni projde, doma da si dojde. Doma da si dojde. Oj, leno, leno, adamsko koleno, cuno i jergeno. Ja, kad ne rabotim ništa, oblitam u pustele ogrenje, dokle ne okabavejem i okratejem, i dokle se ne preličim u okršljak, u penjgar, ne mogu bez ovija šibaci, bez ove ili vatke, ić. Majeći se takoj, razvržu mi se opanci, pa mi se skleču štrufne, pa dok legina vrčkam, raščopljavim se. Njeknju da riz glavu u direk, pa lacnu, u džipnu se. Pa ripa, ripa u trup, pa pcuva u rutav nos onoga koji ga tu i zakoval. Pa kad poče da rita mocme, pa ljaga zakova za kačenje čopke, pa udari z glavu, te rasipa mozak. Još mi se buke vrtu. E te, sam si pravim komendiju, sam si teram seir, sam se sasipujem, sam se učukujem, u kočak se zduvujem, s proteklice lekujem i na talu nažmikujem. Po cel noć s neveske se denjkujem, sva pirise zakecujem i po jednu utrkoljujem i takoj se skaposujem. Sa skripac se pokrivujem, s neslan maz zakrpujem, od merak slivovujem i bure smaknjujem. Sa smetanu se pokanjujem, svaki dan se smalujem, snaodim se i utepujem, sa cvik rasavnjujem i rastreznjujem. Po sobori soborujem, po gorešnjaci naodujem, stalno nešto prejebujem, ne znam kude se spoturujem. S djavoline djavolujem, cel život se surnisujem, nešto stalno nastasujem i po cel dan samo pcujem. Pal takoj si je, zakasali smo, ali nije ubavo, na tam, na ovam i projdeni dan. A vi,
Ako idete na ovu stranu, svrnite da poratimo Lečka. Čuste li? Hvala vam. Za ovaj drugi deo, znači za roman, za priču o životu koga više nema. Po završetku Tale, autor je shvatio da ima još tako mnogo da ispriča što u pesmi nije stigao. Poželao je da opiše čitav jedan narod u njegovom vremenu, njegovim jezikom i u njegovom staništu. Tako je nastao ne samo jedan, pa mnogo čemu specifičan roman, već istovremeno veliki monografski zapis, te stoga ima osim književne i istorijsku vrednost. Za razliku od pesme Tale, koja ima happy end i koja odiše prirodnim humorom, roman Crnotravska komendija, već na kraju prvog dela, koji je sličan i pesmi, ima oštar zaplet i mnogo drame, da bi se kroz sliku života jedne porodice dodirnula sva ona mučna pitanja i problemi koji muče ljude uopšte, a poseban akcenat stavio na ono što je samo crnotravsko i više ničije na svetu. Ovaj prelep roman, pisan na crnotravskom dijalektu, namenjen je prvenstveno ljudima čiji koreni potiču iz regije Crne Trave. Da bi ga ostali mogli razumeti, moraju da koriste rečnik. Naš pisac, Radoslav Stojanović, se latio posla da sastavi rečnik sa 25.000 nepoznatih reči. Iako se ne koristi književni jezik, već originalni dijalekt, roman ima sve druge odlike književnog roda. On pre svega vrvi od metafora. Često se priča prekida poezijom. U stvari, ceo roman je jedno veliko pevanje. Na mestima gde je navođena čista poezija, ponekad su zapisane narodne pesme i izreke, pa pisac to navodi kao okazivanje svoje babe ili dede. A kada iskazuje svoju ličnu poeziju, on kaže da je to poteklo iz Belčine glave. U običajima crnotravskog kraja bajanje se često koristi, a verovanje u vračare i govor sa mrtvima su sastavni deo života. Naricanje Tale na očevom grobu i razgovor sa njim su vrlo impresivni, a takav utisak ostavljaju i opisi sahrana i Belčove i Taline majke u planini, gotovo neshvatljive za život u Srbiji u 20. veku. Vreme sveopšte seobe, gde se smešta radnja, u kojoj se smešta radnja, Stavra, to jest Belča, se čini kao poslednji Mohikanac koji odlučuje da uprkos svemu ostane gde je, iako mu materijalne mogućnosti dozvoljavaju da se oceli. Čak i njegova žena Tala želi isto. Čak i Veličko, pored svih škola, želi biznis u divljini. I kao da kroz njega pisac poziva sve odbegle da se vrate. A želja da se ožive predeli, obnove kuće, nastane ljudi u njima, daleko prevazilazi ljubavnu priču koja joj je u osnovi i nepresušan je izvor bola koji je u centru svega. To je onaj isti žal za mladost kojim ključa ceo roman, a po nadahnuću ga približava Koštani Bore Stankovića, čiji je u ostalom pisac i blizak rođak po ocu. Ipak, ovaj bol prevazilazi pojedinca. To je kolektivni bol, jači od prvog. To je bol koji junaka, čak uprkos individualnoj sreći, gura u nesreću. Jer Belča, uprkos velikoj ljubavi prema čaši, nije alkoholičar, ali je svakako neko ko u nastupu emocija teško može da se kontroliše. On je samo emotivac sa velikim srcem, koji pod utiskom prolaska kroz zapustele njive oživljava u sebi sveopštu tragediju i guši je čašom u prvoj krčmi. I to u trenutku potpunog zadovoljstva što je sebi vratio Talu i u očekivanju deteta. Čaša nije bila dovoljna da uguši unutrašnji očaj, pio je sve dotle dok nije popio sve, i svoje i Taline ovce. Posle više godina njegova patnja se ni malo nije smanjila, čak i ako je čašom nije gušio.
alkohol već dugo nije uzimao jer je obećao Tali. Tako on kaže da pati, ali ne zbog onog zbog čega mu pati žena. Zbog deteta, novca, muža ili bilo čega ličnog. On pati patnjom epskog junaka, zbog asfalta, zbog zemlje, zbog istorije. Belča više od svega na svetu voli pesmu. Peva je i kad je srećen i kad plače. Ona ga drži i njoj se predaje, a kad je čuje, ne može da odoli. On je samo ljubavlju i pesmom lečio bolesnu dušu, kad već rakijom to nije, i njima kao jakom drogom pokušao da poništi izgubljene godine i vrati život na početni stepenik. Svoju ljubav prema čemerniku platio je sopstvenim životom, a unutrašnji očaj koji ga je pratio kroz celi život kao da je bio visoka cena. A pisac, naravno, iako govori samo o tome, zadovoljava crnotravska verovanja, pa Belčinu smrt objašnjava kao ispunjenje gradinog proročanstva. Tako je Belča okončao život burne mladosti, teškog rada, gotovo fatalne ljubavi prema Tali i pustinjaštva u usamljenosti planine koju je obožavao. Samo je pesma znala sav čar čemernika i sav čemer isposništva. Pisac je delo nazvao komendija, jer vrvi od strasti i zavrzlama, humora i satire, čak i bajkovitosti. Njegovi junaci su domišljati, prirodno inteligentni i umejatni, ali roman ima jako realistično tkanje koje je samo vešto uvijeno u čokoladni omot. U romanu postoji socijalna priča, priča o bedi, siromaštvu, seljačkoj muci i pečalbi koja je mesecima ostavljala sela ispražnjena od muških glava i na žene prebacivala sav teret seoskog domaćinstva. Šta reći na kraju? Pred nama je nesakidašnje pojanje koje pleni i fabulom, i poezijom, i humorom, i metaforom, i muzikom, i ritmom, i lepotom. Da, samo još da kažem na kraju da je gospodin Veljko Dinić, Bajinčanin, iz velike ljubavi prema svom kraju i narodnom jeziku pomogao izlaženje ove knjige, a njemu su se pridružila još tri zemljaka, Veljko Stamenković, ili tako? Velja Stamenković, Počomovce, Danilo, gospodin rektor sa građevinskog fakulteta Boško Stevanović i još neki. Pa evo ovako, roman se mnogo razlikuje od Tale, mnogo je slobodniji, pa ćemo početi odavde. Da ga jebem, kako sam govoj da tumlačim? Ja zakovem tarabe, nek idiot kove. A nema koji. Da li je tvoja mati Tale ili moja? El tvoj baš ta, el moj? A može neki vapir, a? Otkovuje se samo, ne je dobro zakovano. More Tale neđi lajna, ja li ne umem da kovem? Pa ja sam se od malečko igral s čupčetija, s jekseri, s mistrije, s blato. Ti li će me učiš kako se kove, ću ti izdeljam od buku. Pa ćorčo ćoravi pogled, pa ritnu s nogu u plot i sve mi poobalja tarabe. Lošo si ga zakoval, pa otpadaju. Znaješ mi ti, kurc, znajem li ne znajem li, ja ti jedno kazujem. Kad bi svaka bubaljka brala med, bumbar bi bil kotele. Pa ti li vikaš da ja ne znam jekser da zakovem? Ja vikam da znaješ, a nećeš kako trebe, nego sve preko kurc. E pa ženo, čovek ostareje pa očoraveje. Ti si skroz očoravel. Očuti se, ženo, jednuš, cel dan samo ti omotiš. Ne umem da se očutim, ni jedan minut. Ništa neće rešiš s očutkuvanje. Ja sad imam pravo da oratim kvo oću i da te galatim i ne mož mi ništa. Mi smo muž i žena, mi smo jedno, razbiraš li? I spale mi oči ako ne je tako. Ti tražiš da ti očukam rogovi, da više ne roveš. Te očukam ko graduška, samo još jednu da čujem. More izjedeš mi pičku. E ne izdrža više, nego kako ga udari u tilinje, tako i goš u moglavi. Ona se jedva pribra, pa dokle se ja zamaja šiljenje kolci, popari me strelac.
popari me, pa me sve ošuri. A ćutim si i trpim, ćuti i ona i trpi. Kad zaide slance, ulezo smo u kuću, ona donese korito, turi ga u zobnjište, cebanja. Ja prido, ćugu posipujem. I posipagu sve ćutećki. Kad se ona obanja, ja izneso korito, rasipaga i turi vodu za mene. Kad se ja banja, ona dojde da me posipuje. Posipuje me i ćuti. Ćuti ja, ćuti ona. Večeramo ćutećki, pa se denkuvamo do polovi noć. Niki s nikoga ne orati. Kada legnemo, ona vika, pa ko žio, ugasi lampu. O tu i noć reši da više nikad ruku ne dignem na talu. Da Bog da mi otpala ako go dignem. Da Bog da ne video, belo video. Da Bog da me vremke i zele. Ruke mi se osušile. A što da panti što ne je za pantenje? Neka panti samo Arno. Pal kad me ona utepa, onak, ja i toj da hoću da zaboravim, ne mogu. O tak, ko džab projde, i tako i bi. Tala laje, vetar nosi, kur mi čuje, samo vikam, pal tako i sije, i rabotim si po moje. A naš veličko, ubav, pa pametan. Kako se samo potpisuje s penjkalo? Kuda je mogu učeva? A ti ke je mala matura, će bude to i golem čovek, da viška do rati, bira rečovi. I Belča to i videl, pa mi vika, tale, pogledaj kako nije dete pametno. Što misliš, na baštulije, el na mater? A ja da ne penjavim crkladi, vikam, na baštune je, baš tamo pametan ko penjuga, ovolka penjužetina od čoveka, a ništa ne znaje. Dobro de, vika mi, ti baja gimne što znaješ, a još ti peruška cviri iz dupe. Kad si toliko pametna, ajde izleči onu i kozu, nešto go izelo, pušta ljige. Ja voj prido i počeda voj bajem. Peru, peru, kvo pereš? Raspiram pauka, rasperi ga da ga nema, raspraga i nema ga. Dve mi oči, ko započe da pase, a Belča vika, ova kuđa volinu još ne sam videl. Šće tebe, grada vračar, ti si ga zajebala. Ja ga prigrnu, pa si ga cunu s moja šićerna usta, ali ne je to i tike da ga cunem, nego se ilke zataji. I poče se topim, njemu se grivča udrvi, turi mi ruku na njega, pa ajt, ajt, poza kuću uz buku. E, nema poubavo je banje, nego kad se sobe ruke uvatiš za buku, pa da viš, tri dana ne možda zberemo žir za svinče. Kako ni Bog zdade ovakvi alipavi i kako ni sastaji, ne znam. Ali ja pa kad bi se ženila, oženila bi se s njega. Mali pusto ostalo, di za neki trupci u garinu, pa me preseče kude polovinu. Pa ne mogu da odim. A veličko došao pa mi vika, kako znaje travku, čitalu neku knjišku, da o toj lekuje taj travka. I šal, nabrao i vrzani oko mešinu pa vika, nemoj sak da igraš staru pravku i polomku, nego čimo zdraveješ. Kude se pa seti od kolo staru pravku i od polomku? Zajebano dete mlogo, pa si mi vika, moj Stavro, ja sam sad diplomiral, eve poglej, pokaza mi knjišče. A mati strahuje, misli batalil sam školu, no ja sam učil da rukovodim, a ne da berem šipci. Pa ću si moj Belčo na del napravim farmu, država će mi da de pare, i tu će se pa zabeleju bregovi sovce, a ja ću rukovodim sradnici koji će tu i rabotu. Ovo i tvoju kuću ću oružan, da liči na gradsku. Ima se banjaš ko gospodin, neće više miješ jajca u lavor. Će ti uvedeni grejanje, neće više cepiš trupci po garinu. No da ne zaboravim da ti prenesem pozdrav.
pozdravite na polovnjača iz Popadisci. Vika, pozdravi baš tu. Ja i on smo se iskršili igrajeći staru pravku i polomku. Ja se posrami, pa kusturam se od bolež. A on se usminu pa vika, čujem ja tebe kako cel dan lackaš, a on opominja te Draginja. Draginja? Čekaj bre, koja to i beše. Gledam ga u vr oči da vidim laže li. Ustaći mu pomrtkuju, a on se usmivkuje. Vika, da te podsetim, gledali ste pomračenje slance, krzačađeno staklo. Malko se ponagrbila, ali još te ljubava. Kako se ne sećaš, Belčo, podigni nogavicu na desnu nogu. Ja podigu? E, viš, ovija beleg, ovija zubi, to je te njojan đuma u apal. A kvo si ti tam tražil? Pita ga, isto kvo i ti. Ja prevrnu s mozak. Ja sam s njojnu čerku u šemen. Kvo si ti s njojnu čerku? U šemen. Ja za tu i reč još ne sam čul. Kvo je toj? Lažemo se. A, jebem li ti kitku, pa ja sam čul za neku od vlasinu. Pa to je bilo. To je bilo i prošlo. Isti si ja, Semku, ti jebem. I tebe će nečio kuće da iscepi, a čio će se čuje. Dojdi po vam, viknu ga, što si se odolečio? On pride, ja mu savi šiju, pa ga cunu što god moga. Ajd ponovi što ću ti kazujem, ali prko, ako ponoviš, ćaja si. Preripi ovdje ne izgore